Olimpijada se zahuktava polako, ali sigurno. Dolazi do svog kraja. Ne bojte se. Nije još sve završeno. Da li imamo nekog na vezi? Nemamo. Treba mi neko da se javi sa boksarskog turnira, ali o tom potom. Nikad nije kasno. Čast mi je da predstavim narednog gosta. Malo kasnije. Malo kasnije, gost će da pričeka popi nešto, čoveče. Na moj račun. Halo? Mogu ja? Ti si? Ja nemam pojma ko sam ja. Ne znaš ko si? A to verujem da nemam pa, pojma. Pa, da li je to boksarska ja arena? Ne, ja sam Cica Bezubica i javljam se sa terena u Boli glava. Ovde se održava boks. Da, boksarski turnir u Boli glavi i Cica Bezubica, moja kolezinica. Cico, šta ima novo u Boli glavi? Ja sam, eto, kad sam prvi put se javljala tu, nisam bila naviknuta, umeđu vremenu naviknula sam se na sve što se ovde dešava. Oni se tuku se, brate, krvi do kolena. Jevtići ćeri odnose, odneli su, već su odneli. Još uvek je u toku meč između predstavnika Škotsko-Ovčarske gospodina Lajfa Osilka i predstavnika Obale Klekovače gospodina Bongo Bum Buma. Oni su, koliko se ja, ako se ja dobro sećam, počeli svoj meč danas negde od oko 15 sati. Počeli su i, kažem, krvi je do kolena, oni se i dalje biju se. Ovo mi je potekla krv iz nosa, ovo je potekla krv mu potekla iz prsa, kako ga je ovaj ubo lagano. I tu nikako, ja stvarno ovde ništa, evo, jel čujete šta se dešava? Čujem, jel može to malo samo sa malo manje krvi u bubu? Ja moram, malo manje krvi, ajde, malo manje, evo, bit će manje krvi. Dakle, da kažem, ovaj je njega tu, hoću da vam kažem šta se dešava. Gospodin Life of Silk udara gospodina Bongo Bum Buma desnom, aperkat jedan, ovako, onda ovaj uzvraća u razbijena arkada, 1551. put. I krv teče, ponovo teče, ali to nije bitno uopšte što teče. Da, o malim količinama. Da, to do sad što je bilo, bilo je ovo sad, kaplje, nije važno. Bongo Bum Bum odraća brzo svojom levom nogom. Ljudi moji, pa da li ovo boks? Cico. Ovaj, desnom nogom. Kulezinice. Da? Ja mogu da tebe nešto pitam? Izvolite. Da li ovaj meč, da li ima izgleda da se ovaj meč završi do kraja olimpijade? Pravo da ti kažem, pojma nemam, oni su se sad zapleli, jer leva noga gospodina Bongo Bum Buma nalazi se oko desne ruke Life of Silka, a leva noga Life of Silka je oko desne noge Bongo Bum Buma i nemam pojma, jer ovo je klupko ljudi, ove... Cico, kolezinice. Da. Kolezinice, čut ćemo najnovije izveštaje sa boksarskog turnira, ipak ostavit ćemo mi to za vesti, jel važi? Ne, ja mislim da zbog izdržljivosti ova dva boksera treba im dodeliti u svakom slučaju da podele oni tu medalju. Da oni pa da se to podeli zlata medalja jednom i drugom, pa nek oni to lepo podele u što manje krvi ako ikako evo, moguće. Evo, samo da ti kažem, sama. Da? Ovi ostali, mogu ti reći, bokseri iz ostalih zemalja, pogotovo se ističe Džibuti, Nijad, oni štrajkuju jer su mučenici jadni i ne mogu više, oni su htjeli da se bore, ali ne daju im da se bore. Da, nisu imali mogućnosti onih realno. Evo, samo deo atmosfere štrajkuju što ne mogu da se bore. Pa dobro, ostavit ćemo mi Džibuti i tamo i te Ngugu i Džimbaba da se lepo fino oni štrajkuju. Cico, mi te pozdravljamo ovde iz studija i lepo se provedi do kraja tog tvog boks meča. Zaista, kad stigneš ti nam piši i javi nam se ako se uopšte završi taj meč. Lepa Kata, majstor svog zanata. Taj, ja sam loho sada ja ba ja, čeka to zoju, a ka sa bonza i za tu. Sponzor takmičenja borilačkih veština, karate lepa Kata. Kata je Kata, ali Galija je Galija. I to olimpijska Galija.